Pevačica Snežana Đurišić otkrila je da je dobila pretnje od zeta. Naime, suprug njene ćerke Maje izgradio je našu popularnu pevačicu narodne muzike. Rekao mi je, slušaj ti, nemoj ženu da mi ubacuješ u javni svet, u estradu, otkrila je pevačica. Međutim, Snežana je otkrila da joj taj komentar nije zasmetao, kao i da se sa zetom slaže odlično. Moj zet je divan čovek, voli da sluša svoju ženu kad peva, budući da moja ćerka veoma lepo peva, rekla je Snežana, međutim, njoj se želja da Maja krene njenim stopama nije ostvarila. Ja sam nju ubacivala u razno razne emisije, ne bi li je namamila. Šteta je da takav talent propada, ona ima neke svoje razloge, bila je željna mene i svog oca, jer nas je posao uvek odlačio od kuće. Njoj je to bilo dovoljno da odustane od muzičke karijere, jer ne želi da njena deca budu željna nje, rekla je pevačica.